Stigli smo i do posljednje tačke programa domaćih ekipa Grbavče Lalinac. Vidjet ćemo u konkurenciji dramu, zove se Ajde ženo da vlačimo drva. Lele, nemoj Sveto, nemoj! Ma kakvo bre, nemoj pizda ti materina! Ti će se meni mešaš u cenu! Jao! Ne! Jao bre Sveto, pa šta ti je sad? Ma kakvi bre naši, bre koji naši! Mužo tvoju pokojnu sestru i njegova druga žena! Jao, kude te uze takvu nikakvu? Pa zašto posluša tatka, za Miradžiku da otidem? Milinke, znaš ti kakva je mene prilika bila da Vinka ljubina? Pa ne znam. Pa ne znaš. Ali ja hoću pri pare da pojdem. Pa ako mi je sad? Zašto se bre Sveto tu i drviš kako petel? Pa neće da propadneš za 300 dinara. More, ti će propadneš kad te gromnem tu i po tilu. Sveto, koliko je kila? 37. Gdje ja da pogledam? I bre Sveto, povoj poviše prema 36. Vezete, pogledaj. Nego, čovek pismen. Neće se tu jebava sa starci za kilo 2. A ti? Uze pa izede mrsna govna. Usro jedna. Dupe ne si znala da si upriš kad sam te uzel. A sad će ti meni da kažeš kako sam te vidim. Baba, deda, šta to radite? Jao, vedete, tražimo ključe. Vedete ništa. Tvoja baba zaturila ključe, igle, pa ne možda i najdemo. Ela, iskoči ti da ni ne ometaš. Dobro. Neka te neka Sveto. Samo da znaš, ja ovoj više neću da ti trpim. Ima da uznem i sve ću da reknem na našega sina Dragišu. Pa nek ti on raboti posle kako hoće. Gde mu ti rekni? Pa ću ja sa teb da rabotim kako ja hoću. Baba, deda, šta to radite? Lele. Miline, se mnogo ugruva mori. Lelke, ajde, polako vam na stoličku. Lele, se mnogo ubi. Lele. Deda se potkači na stolicu da popravi sjelicu. Stolica se izvrnu i da se baba ne zateče ovde, deda bi ti pođinul na licu mesta. Pa bako da se stolica izmakla, verovatno bi bila na podu. Pa je vidi. A kao što vidiš ovde u sobi nema sjelica na plafonu. Pa bako, sve lampe su na zidovima. Pa nije deka Superman da preleti toliko od zida, nisi ni ti Spiderman da skočiš i uhvatiš ga. Ajde, kažite mi šta se stvarno ovde desilo? Dete, da ti ja tebe rekla nešto. Nemoj ti tu na babu da prepravljaš kakvo ti ona tebe rekla. Em što je postara, em što je bila ovde i vidjela kakvo je se desilo. Pisa kakvo ćeš ti ovdekaj. Ili si trebalo u školu da otideš? Pa hoću ja da odem u školu, ali sam tražila nešto da jedem. Ovde u kući nema ništa da se jede. Lele, kako možda nema ništa za jede? Pa nema. Miline, ela, iskoči ti da detevo da spremiš nešto da izjede, a ja da prejdem do Krstivoja i u čel pekara račiju pa da vim kakav je venac povukla. Ajde, te da spremim da jedeš pa da ideš u školu, će se obajiš. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, izvolite, sedite. Hvala. Pa da vidimo koji vi problem imate. Pa u stvari mi nemamo problem. Jeste, mi nemamo problem. Gospodine Dragiša. Dragiša. I gospođo? Jelica. Pa dobro, Jelice, zašto ste došli kod mene ako nemate problem? Pa mi smo došli po savjet. Po kakav crni savjet ste došli? Pa ako nemate problema, znači da imate recept za savršen brak. I zašto ste onda ovde? Pa mi imamo problem. Čekajte,
Da li vi imate problem ili nemate problem? Ne mogu da gubim vreme na vas, imam ja i drugih mušterija. Imamo. U stvari nemamo, mi smo... Slušajte, ako ste došli da se zavitlavate sa mnom, bolje odmah da napustite moju kancelariju da ne bih zvala policiju. Taman posla, mi imamo problem, ali ne sa brakom. A sa čime imate problem? Sa prostatom? Za takvu vrstu problema obratite se lekaru ili nekom drugom specijalizovanom licu. Pa pobogu čoveče, ja sam bračni savjetnik. Pa polako, nismo se razumeli. Mi imamo problem sa brakom, ali ne sa našim brakom. Slušajte, ako imate problema sa brakom komšija i ne možete od buke koju prave da spavate, onda pozovite policiju, neka to reši. Ili evo, dajte moje vizit karte komšijama, pa neka se meni obrate za pomoć. I molim vas da ovog trenutka napustite moju kancelariju. Nema ali. Moj otac je nekadašnji predsjednik okružnog suda. Suda? Aha, Pa što ne kažete? pa ne ste meni pitali. Ovako, sad ću ja da skuvam kaficu, a vi složite priču pa ćemo da se dogovorimo. Dobro. Drage, zašto zalaga ženu? Pa kakvo će da rabotimo kad vidi starac kakav je? Ništa se ti ne brini. Ako se on uvati u koloseta svetu, neće da možda se pusti. Ima da guta bromazepam, koliko koška mu murzu. Mene je, bre, drage, žalno za ženu. Ma kakvo te bre žalno, vidiš kakva je baksuzljiva. Čeju prevaspita tata sveta, a jego na njemu pomogne okol mater. Ništa se ne sikjer. Evo ide, kada li ju presvari. Evo kafice za sina i snaju predsjednika suda. Hvala. Pa da vidimo o čemu se radi. Lele, da vi kažem, ovako, moj otac i moja majka se nikako ne slažu. Pa smo mi došli ako možete da pomognete nekako. Ma nije problem, ja želim da pomognem, nego morate da dovedete vašeg oca i majku. Nije problem, nego me zanima cena vaših usluga. Ma oko plaćanja ću ja sa vašim ocem da se dogovorim. A, dobro. Idemo mi. Doviđenja. Doviđenja. Doviđenja, vidimo se. Nije ovdje. Daj da mi to Nemoj. Sipi mi rakiju. Na koji način ti misliš da nateraš tatka da otide kod onu ženu? Jebem li ga. Gazdu ti jebem, pa ti će mene da zajebavaš, majče ti ga kineske kujlite, samo kupi. Sveto! Kakvo je? Kakvo hoćeš? Komunisti se vrtuju na vlas. Jebamu. Vrta se crveno. O, ko je crno-crveno? Pa nema ništa od toj. Od kako otišao Tita uzam, otišla i država. Mate praznu slamu. A, ne tatovoj prazna slama. Ima da ture za predvodnici da budu svi članovi partije koji su bili uz Tita za svo vreme, na njegovu vlast. Otvorili novu partiju. Ova stara samo što ne propala, a ovaj nova imao svoj glas. Za koji li je snao? Sipni men rednu. I ovoj, kakvo teo još? I kude ja toj mogu da idem da se prijavim? Ja sam uz Titu bil od kako si znam za mene. Jutre ću tato da te povedem, da se premeniš, da se okupeš, da se obriješ i da kažeš na Milinku i nju da povedemo da sluša. Lele, pa šće mi ona tam? Pa ne ona za politiku. A ne ima da dve plate u kuću donosite, a? A tako li je? Samo da mlatite pare. Če da ju okam. Milino! Mamo! O, Milino! Odi ovam! Odi! Lele, kakvo je toliko kanje, ve ide. Miline, od jutre postaješ gospođa. Kakvo reče? Gospođa mori, evo vam da ti ispričam. Drži snaj ovo i obriši tamo, stavi. Drage, zašto se mi ne pravimo u toj partiju? Kakvu bre partiju? Ovo je što ispričana tatka.
Bože, Jelice, pa kuj te napravi takvu zamlačenu? On misli da će mi njega odvedemo u tu partiju da se prijavi, ali mi će ga odvedemo kod onu zamlačenu savjetnicu. A, jao, drage, koliko si mi ti pametan. Lele, kude ti Odi da mi te ljubnem. Ela mi da idemo kod Draganu Zoranovu, cel dan me zovde, ovde mi se ukačem. Kuda mi Mnogo dosadno? dosadno. Ajde, taman da cugnem sa Zorana po neku rakiju da popravim Jes, cirkulaciju. ajde, Ajde. I tad, kad ja tebe ubacim tamo u tu partiju, ima Miline 2 plate da primamo, ima samo da štancamo pare. Ma ne znam bre Sveto, ne sam ti ja za to ić. Ić ti se, ja u politiku ne razbiram. Ama ić. Ama kakvo bre ne možeš, majke ti ga drte. Ide se kad ti kazujem dokumenta tam da tražimo, ajde. Ma ne moj Sveto, ne znam kude sam ni lične karte turila, ni ništa to. Ajde kad ti kazujem iskačaj. Pušti me, mrdni bre! Mrdni da se vrnem kad kazujem! Vi ste mene zalagali! Kujli vi izrodi takvi pokvareni! Jao, pa ja se s ničeg ne sam savjetoval! Nikad smo se uzimali! Pa koji će mi moj sak savjeti? se. Pa neću ja vama ništa loše da uradim. Ja samo želim da porazgovaram sa vama. Kakvo bre ima da pričaš s mene? Pa ja i moja Milinka se živujemo i nikakvi ni savjeti tvoji ne trebaju. Ipak ćemo mi malo da porazgovaramo. Dragiša, molim vas, izađite sa svojom suprugom. Pe, eve, ja donesu malko jajca, sirenjice, ja toj znam da vi toj nemate u Ma gradu. ne treba. Kako ne treba, Ne treba. Bože, Ja stvarno ne taman posla, ja, mi to imamo. Pa da vidimo, gospođo Milinka, Molim. ovako, recite mi, da li ste vi nekad imali problema sa svojim suprugom? Pa, bilo je, Kakvo je bre bilo? ma sve je bilo kako dolikuje, ne mogu da grešim dušu. On me mazi, pazi me, ić mi ne dava da se pomučim, mama ić. Što jes, jes. Gospođo, ne morate da se bojite da kažete istinu. Ovde možete sve da ispričate. Ja ću samo da vam kažem kako da rešite vaše probleme. Aman za man, ženo Božja. Pa za kakvo hoćeš da natera ženu da te laži, da ti vrevi da ima problemi kad i nema? Ej, mnogo ste bre vi nezgodni što ste završili te goleme škole. Gospodine Sveto, koliko ja znam, u vašem sudu je prekidanje zabranjeno. U kakav bre sud? Pa u sudu u kom ste proveli toliko vremena. U kakav sam bre ja sud provodil vreme? Pa ja sam prvi put i zadnji put bil u sud onog kad mi radiša... Gušterač, bre, gušterače, se sećam. Gušterač. Preora me đak. 4 godine. 4,5 godine. 4,5 godine smo se mi tu ževali. 9 bika i 5 krave sam ja dal da dosude na mene. Pa kad mi onaj isplati pare, udari ja sve to na računicu da vidim koliko me otkoštalo, a koliko sam dobil, pa kad sve to je pogleda iz računa, reko više neću s ničeg u suda ulazim i da se tu želam. Pa makar mi i celu njivu preorali, a kamoli samo nije 30 santima od onud. Čekajte, pa vi nikad niste bili predsjednik suda? O, čerko moja, pa da sam ja bil predsjednik na sud, pa ja bi na sve ove palafurde ovdeka i pokazalo od koje se drvo prajelo žice. Tako je. A, Dragiša, platit ćeš mi za ovo. Koje da plaćamo? Ma ništa, nego ajde kad ste već ovde da pokušam da vam pomognem. Gospodine Sveto, molim vas, ja znam da vi vašu ženu maltretirate. Fizički manje više, ali verbalno prevazilazite svaku meru. Kako? Te drugarice, savjetnice, ajde ti meni ovoj sve da prevedeš na srpski ako ti ne problem.
Dobro, vi vašu ženu ne bijete, Jok. ali je toliko maltretirate rečima da je to nepodnošljivo za nju. Ma i to jok. Gospodine Sveto, molim vas, pa žalosno je to što vas je i vaše unuče videlo. Kuku. Evo, gospodine Sveto, malo pre nego što ste došli, vaš sin i snaha su mi dostavili napismeno sve što radite. O, latinica, zamočaj. Nego, drugarice savjetnice, da ti ja tebe reknem nešto. Od starina se to znaje. Žena služi za po kuću da pospremuje za jedenje, da raboti kakvojo muž kaže, da pere, pa ako si ona hoće nešto po njojno, samo lakat u slabinu i ona se učuti. Ništa je loše ne samo u randelu, samo red mora da se znaje. Gospodine Sveto, to vreme je prošlo. Sad je ravnopravnost na snazi. Kakvo? Ravnopravnost, sve što možete vi muškarci mogu i žene. Znači sve što možemo mi mušći, može i žene. Jeste upravo tako. Miline? O Miline, jel čuješ kakvo ženava vrevi? Kako? Pa, dizaj se Milinke, drva da secamo. Lele, nemoj Sveto. Dizaj se ženo kad ti kazujem drva da se secaju. Ajde ženo, Tako mi napravi. ajde ženo, put pod noge. Ajde, Dobro me posavjetovao ovaj. Drugarice, mnogo ti hvala za ovoj. Da mi ovoj ne si kazala, pa cel život bi se ona izlačila da ne ide u drva samo zato što je žensko. Ej, ajde, mnogo ti hvala, te će se, ajde, u zdravlje. Nemoj, mama nemoj. Mama. Što je narod iskućila, ajde da se poklonimo. Ajde. Hvala vi. Oče, još Nemoj se malko. brukaš i skačaj. Još malko, bre. Skačaj kad kazujem tamo. Lele, ajde. Ci puštamo na melanžijadu, a?